Konkurs koji je Narodna biblioteka u Pirotu organizovala povodom 11. maja Svetskog dana pisanja pisama izazvao je veliko interesovanje. Stiglo je mnogo uspešnih radova. Nažalost, zbog epidemiološke situacije nisu bili u mogućnosti da organizuju završnu priredbu na kojoj bi bile podeljene nagrade. Interesovanje za sam konkurs je bilo veliko. Na konkurs je pristiglo 70 pisama. Moram da kažem da su pisma originalna, da su se deca zaista potrudila. Uglavnom je veliki utisak na njih ostavila ova situacija, tako da je većina pisama posvećena naučnicima, lekarima, samom virusu COVID-19 sa željom da se što pre pronađe lek i da deca opet krenu u školu, u školske klupe i da se druže sa drugarima. Meni je zaista žao što je hol Doma vojske danas prazan, ali eto, zbog takve epidemiološke situacije nismo želi da rizikujemo. Da je bilo drugačije, svakako da bi bilo puno dece, oni bi danas primili nagrade i kao poklon biblioteke njima bilo bi druženje sa pisima. Bez obzira na to, važno je da je cilj ostvaren. Naš cilj je bio negovanje tradicije pisanja pisama rukom i želja da deca uvide razliku između ovakvog načina komunikacije i savremenog načina komunikacije putem društvenih mreža. Jer danas znamo da većina njih komunicira putem društvenih mreža dosta kratko, ima dosta emotikona, dosta skraćenica što iz srpskog, što iz stranih jezika i želeli smo da se oprobaju u pisanju pisama. Verujem da većina od njih i prvi put sada piše pismo. Pisanje ovakvog pisma zahteva možda više vremena, zatim zahteva jedan intimni, ispovedniji ton i deca su u tome i uspela. Sva pisma izložena su u holu Narodne biblioteke na spratu nekadašnjeg Doma vojske. Za najuspešnije učesnike konkursa obezbeđene su nagrade u vidu knjiga i članskih karata biblioteke. Svi dobitnici nagrade mogu da podignu počev od sutra u Narodnoj biblioteci radnim danima od 10 do 17 sati.